da vam kažem da smo u narednom periodu, u proteklom periodu, da je Skupština pažljivo birala kome će i kad dati zvanje zaslužnog Piroćanca i počasnog građanina. U nekom mom mandatu, ako se dobro sećam, samo je jedan čovek dobio titulu počasnog građanina, to je sadašnji patrijarh Irinej, i nekoliko osoba zvanje zaslužnog građanina. Time smo pokušali da još za života, a često se to radi i posthumno, se odužimo ljudima koji su ostavili trag u istoriji i razvoju Pirota, i mislim da je došlo vreme da se i jednom velikom Piroćancu, za koji još uvek postoje kontraverze i za koji smo možda izbjegavali da u proteklim godinama stavimo na dnevni red, dok nismo dobili zaista dobro obrazloženje Društva istoričara Pirota, pridružila se i fabrika Tigar AD, dok se nismo uverili da je došlo do sudske rehabilitacije. Kažem, još uvijek postoji neka vrsta kontraverze, ali mislim da je došlo vreme da se Miti Gagi da titula zaslužnog građanina. O tome će imati priliku da diskutuju odbornici. Ja mislim da će već podržati taj predlog. Konačnu odluku će reći u petak odbornici i da se postavi i bista. Mi smo dali ovde predlog izgleda biste. Umeđu vremenu od postavljanja biste Dragoljubu Jovanoviću uvedena je zakonska procedura da na lokaciju i izgled i samo mesto biste daje saglasnosti Ministarstvo kulture, tako da ćemo mi posle odluke odbornika Skupštine opštine uputiti i celo ovo rešenje Ministarstvo kulture, kad u njih dobijemo saglasnost, ja mislim da ćemo u januaru i postaviti tu listu.